когда я был на бурю, коса опытала случайно сами. Бывали. А это что у нас наступает, по-прежнему? А Znači, ti ste na pači bojan da skoči kao letići zmaj. Ti si ga pretjerao. Ne pa da navijaš za zvijezdu, ne bi tako bilo. A dobro, pa zvijezda sam sad trenutno. E, to. Vidiš ti da je? A, ma trenutno. Ma ne moj me nikde da ko trenutno. Pa hoće mi ništa. Ne naplatimo nešto. Ajde, ja ću joj reći pola jedna da će skoči u kod kafanije. I oni će pisati potrebu, znači da će to da doći do firme da plaći. Ide sjene, dođe. Ide, ide, dobro. Narušite kad duva vetra. Pa jeste. Jer ono stoji, ali voda ispod ide, ali ono stoji, onda se uvati za zidove, za ovo. E sad bok i vam ovdje da ne počne. Da, da, da. Vjerovatno ga je sada i tamo otvorilo onaj deo. Kako vuče. Mora da je otvorilo. Za primjer. Onda primjer samo kad ti stikaš.
mrežu sjavu. To, drži tako. Tako ga drži. Tako ga drži.